komentarišem, ajde da postavim o vama jedno pitanje. Da, izvolite. A to je da jedna mala digresija na celu priču je to da kako bi trebalo svi tu da budu ravnopravni, što se učesnika, što se tiče svih zadrugara, dolazimo do situacije da možda donekle možda se oseti prisnost, da kažemo, jedna od novinarki prema Milanu, ali donekle mi kao gledalci možemo da osetimo neku vlastnu favorizaciju konkretno prema Jeleni. A to je da kad god je neko gostovao, vi ste branili da ona, da bilo koji gost vređa novinare, da vređa gledaoce, da im se prosto upada u reč i tako dalje, ali prosto njoj nekako na sve to ćuti se i neko ili progleda se kroz prste ili nekako osjeća se neka blagonaklonost. Evo sad ću vam reći da hvala vam naravno, kada su uključenja odavde iz studija u Belu kuću, u tom slučaju novinari postavljaju pitanja našim zadrugarima i tada da bismo se čuli i da ne bi prosto takav koncept emisije, novinar postavi pitanje, zadrugar odgovori. Ukoliko se neko nalazi ovde u ovom studiju, apsolutno svako ima pravo da dođe i u konflikt i da neko nekom kaže ili da li će neko da odgovori ili neće, to je apsolutno njegovo pravo, dakle svi su oni ovde gosti u studiju, ja se zaista trudim i gledati sve dotije o mojoj objektivnosti, ali hvala vam, apsolutno, to je vaš utisak i vi. Njemu imate pravo, hvala vam svakako. Naravno, to svakako stoji. Ali podsjećam vas da je Jelena bila ljuta na mene jednom prilikom, baš zbog toga što je mislila da sam se ja smejala na neke uvrede koje drugi za drugi upućivao njoj, jel' tako bilo? Tako, da, ja ne znam dva puta pogledala tebe, ti se smejala, bila si odsutna. Možemo da kažemo neko svoje mišljenje i neki svoj stav, naravno, apsolutno. Apsolutno, a da li želim da me, da li Jelena je nekad prosto se ugrizla za jezik ili pomislila da je ona nešto pogrešno uradila i da li bi ona nešto sa ove tačke gledišta ispravila ili da kažemo nekako drugačije odigrala? Odlično pitanje, moram da primetim, stvarno odlično pitanje. Ja kažem 100 puta kad nešto pogrešim, mi smo imali